Svetski dan poezije biće obeležen večeras u Galeriji Fakulteta umetnosti u Kosovskoj Mitrovici sa početkom od 19 časova. Tim povodom biće organizovano veče poezije pod nazivom Poezije čin. Koncept i režija predviđenog programa poverene su docentu doktoru umetnosti Marije Knežević, koji je gost u emisiji Magazin Plus zajedno sa studentom glume Stefanom Markovićem. Pre svega, dobro nam došli. Hvala što ste nas pozvali, bolje vas našli. Lep povod za vaše gostovanje, naime, veče poezije, poezije čin. Pa šta to zapravo podrazumeva, Marija, poezije čin? Pa ovo je već drugi put da obeležavamo Svetski dan poezije na našem Fakultetu umetnosti u Kosovskoj Mitrovici i mislim da ćemo nastaviti i dalje sa tim obeležavanjem, dakle da to postane jedna tradicija. Pre 2 godine, 2019. baš pred koronu, također smo imali jedno poetsko veče u čast Svetskog dana poezije. To je bilo jako uspešno sa našim studentima, tako da se i večeras tome nadamo od srca da će biti isto tako, ako ne i bolje. Podrazumeva da naši studenti sada, ovog puta 3. godine glume, kazuju pesme koje su strpljivo, marljivo, predano radili celog semestra prošle godine, dakle kada su bili 2. godina glume. I sada smo stavili to u jedan specifičan koncept i u jedan galerijski prostor, a muzičku pratnju također muzička pratnja također podrazumeva naše studente glume sa 1. godine i studenta sa 2. godine. Tako da, evo, ovom prilikom ja bih pozvala sve da dođu, da podrže naše studente, da gledaju i da uživaju u poeziji večeras. Među učesnicima je i Stefan Marković. Stefane, reci mi koja je tvoja uloga večeras i šta ćeš zapravo raditi u ovoj večeri poezije? Pa moja uloga je da bude muzička pratnja, jel? Sviram muzičku pratnju, ja sam na kahonu i pratit ću moje kolege večeras, tako da, eto, pozivamo sve gledaoci da dođu večeras i da vide, da se družimo i da taj čin poezije upotpunimo da bude što bolje. Je li je ovo drugi put kako učestvuješ ili je prvi put ili si učestvovao? Ja sam učestvovao još prošle godine, ali nažalost zbog korone smo, jel, odložili, tako je. Evo sad ove godine smo malo zdraviji, bolji i sve ono na nekom boljem nivou, tako da evo prilike da se to realizuje. I koliko ste se pripremali za ovakvo jedno veče poezije? Pa, koliko smo se spremali? Pa, spremali smo, boga mi, dosta. Ja mislim, pa sigurno 2 nedelje, ajde da kažem. 2 nedelje što se tiče samog koncepta, ali oni su svoje pesme radili, dakle, ceo semestar koji podrazumeva nekoliko meseci zapravo na predmetu dikcija, jel? Tako da su prošli kroz određeni proces koji traje od oktobra meseca pa sve do januara meseca. Dakle, te pesme su vrlo, vrlo strpljivo i predano rađene. A sada su u tom konceptu, eto da kažemo, nekih 15 dana spremane. Znači, tu je uloženo puno truda i rada, je li tako? I ljubavi, jeste. I ljubavi, što je najbitnije. Kako da ne. I jednog prijateljstva i drugarstva, čini mi se da, pošto ja sam to prepoznala kod naših studenta, da oni jako dobro funkcionišu privatno, dakle i van predavanja časova fakulteta kao takvog. Oni se dosta druže, može to Stefan bolje od mene da kaže, kakva su njihova druženja i prosto oni dosta sami i sviraju i nekako su umreženi dobro i mislim da smo to dobro iskoristili, nadam se. Vidjet ćemo večeras i naši gledalci. Da. Reci mi, Stefane, koliko je bitna ta saradnja i druženje sa studentima i van fakulteta? Pa naravno da je bitno zato što se upoznajemo i mnogo saznajemo i kroz igru i kroz pesmu, a i mnogo više kroz fakultet. To slobodno vreme koje provodimo svi zajedno, to nas upotpunjuje da budemo što bolji na sceni sutradan i evo na poetskoj večeri, tako je, i spaja nas, tako da igra, pesma, gluma, to je ono što mi znamo, što radimo i zato se i super družimo, tako da, eto. Zašto si se ti odlučio za fakultet umetnosti? Prvenstveno glumu? Teško pitanje. Pa ima mnogo razloga zašto sam se odlučio.
2012. sam počeo da se utonuo sam u taj svet glume i krenuo sam da spoznao sam šta je to, šta je ta, koja je ta igra na sceni, šta je to igrati na daskama koje život znači, jel? I to me je potaklo za nešto više, i onda nisam mogao da se smirim dok nisam upisao, jel? I onda i sad nisam miran, i sad evo sam pod nekom energijom koja me non stop nešto vuče, da improvizujem, da radim, da stvaram. Sviraš cajon? Pa dobro, s obzirom da sviram cajon, ali pored toga bavim se i glumom, bavim se sportom, jel, sve je to ono što okružuje moju ličnost, da sam ja izabrao taj fakultet. Sada sviraš cajon, kao što si i rekao. Kakav je to instrument? A to je instrument udaračkog tipa, to je onaj kao tabure, jel? Pa onda se svira po njemu, tako da to je jedan španski instrument koji je datira iz 19. veka, možda čak malo i ranije, i postoje vrlo popularan od kako su nastale ove svirke akustičnog tipa, tako da eto odatle i mi smo pokupili taj instrument da koristimo na našoj teritoriji. Može se reći imaš više talenata? Pa, tako kažu. Kažu za glumca da obično može da radi nekoliko poslova. Pa glumac mora sve znati. Mora biti i ono što kažem, glumica, i čistačica, i ovo, i ono. Znači, sve poslove mora glumac znati, stvarno. Pa dobro, glumac na akademiji, u stvari student glume kroz taj proces učenja, školovanja na akademiji zapravo negde prihvati, nauči kroz taj proces da sve radi i da bude osposobljen za male, pa i srednje i velike, ozbiljne glumačke zadatke. Tako da to je negde cilj ove vrste studiranja, ajde tako da kažem. Rekla sveta umetnost. Pa da. Marija, da kažemo nešto više i o Fakultetu umetnosti. Koliko tu smerova ima? Da pozovemo, eto, srednjoškolce koji razmišljaju šta da upišu nakon srednje škole. Eto, u ovom slučaju, zašto baš Fakultet umetnosti u Kosovskoj Mitrovici? Sigurno. Fakultet umetnosti u Kosovskoj Mitrovici zaista, ja moram, evo, kao jedan deo nastavnog kadra, mogla bih da se zaista pohvalim da su ljudi, pre svega, koji rade na našem fakultetu, predani potpuno svom poslu, odgovorni, da su to zaista obrazovani ljudi sa ozbiljnim svojim profesionalnim referencama iza kojih, naravno, stoje dokazi, i naš fakultet obuhvata više smerova. Ono što se tiče dramskog odseka, to jeste jedan smer i to je samo gluma. A što se tiče drugih, postoji likovni smer, mislim odsek, pa na njemu imate i, čini mi se, grafički dizajn, pa postoji muzički odsek, tako je, pa ima raznih instrumenta. Sad ne znam tačno koliko instrumenta ima i koliko smerova, ali svakako je nešto što je bogato i mislim da ljudi koji žele sada da dođu da studiraju neka posete sajt pre svega i zavisi ishodno njihovim, da kažem, sklonostima i mogućnostima, onome čime bi želeli da se bave, da dođu, informišu se i izađu na prijemne ispite, naravno. Da li možda organizujete dan otvorenih vrata da dođu, eto da... I to, mislim da je to gotovo izvesno, samo to sada ne postoje datumi, mislim da je prerano sada, ali čini mi se da od aprila ili maja meseca da će to biti istaknuto na sajtu fakulteta i da svakako posete sajt, da to će biti redovno ažurirano i da će moći tu da se informišu. Tako je, tako je. Da, biće sigurno. Pa da, dosta ima razloga, vrlo se lepo radi. Fakultet umetnosti se negde i proširuje. Studenti sa drugih odseka, na primjer, ne znam, likovnog ili tako, vajarstva, slikarstva i tako dalje, imaju svoje izložbe koje su vrlo posećene. Naši studenti, da kažem, njihovo prikazivanje negde u javnosti je naša i obaveza i ono što je negde potrebno da se prikaže, a to su predstave. Dakle, ispiti studenta glume su javni ispiti. Svi ispiti su javni i mogu da se gledaju. I to je negde cilj
da oni uvek imaju tu vrstu, neću da kažem nastupa, ali da imaju kontakt sa publikom i da prosto stanu na scenu već od prve godine. Tu su studenti iz Kosovske Mitrovice i okoline i centralne Srbije, Crne Gore. Tako je. Imamo baš studenta iz cijele Srbije. Evo, trenutno sada, sad baš neću imenovati, ali imamo studentkinje i iz Gračanice i iz Kosovske Mitrovice, imamo iz Leposavića, imamo studente iz Beograda, iz Gnjilana, imamo studente iz Kraljeva, iz Aranđelovca, iz Niša. Ja sam rekla Kraljevo, jesam. Kruševac. Iz Kruševca. Što znači da Kosovska Mitrovica ima nešto? Kako da ne? Ima tu toplinu. Ima, da. Tako je. Ovo je generalno studentski grad. Stefanina, si ti Jeste. odavde? Nisam, ja sam iz Kruševca, kao što Iz malo pre. Kruševca, eto. Zašto si se ti odlučio baš iz Kruševca da dođeš u Kosovskoj Mitrovici? Pa, ja sam probao jednom i u Beogradu, ali eto, nisam uspeo. I onda sam samo produžio, eto, spustio sam se u Kosovsku Mitrovicu i rekao sam ovde ako ne budem upisao, ja ići ću da budem instruktor vožnje i to je to. I po tebi, kakav je studentski život u Kosovskoj Mitrovici? Zadovoljavajući. Šta to znači? Super je, ono, mislim, non stop, malo mesto, puno ljudi, ima gde da se izađe, ima šta da se popije, šta da se pojede. Studentske žurke. Na nivou. Studenti najviše vole. Tako je. Dobro, mi se trudimo da imamo da doprinesemo, da kažem, tom kulturnom sadržaju. Evo, večeras imamo to veče poezije. Sinoć je bila predstava uz svečano Prištinskog pozorišta Sumnjivo lice. Jeste, lice. Tako da i to smo gledali, tako da mislim da se u Mitrovici vrlo menja stvar po tom pitanju, dakle da ljudi koji dođu sa strane, znači iz gradova koje smo pomenuli, iz drugih gradova u Srbiji, da imaju mogućnost da izađu i da neko svoje vreme iskoriste. Mnogi imaju predrasude što se tiče života na Kosovu i Metohiji i u Kosovskoj Mitrovici. Ti si razuverio, nadam se, i tvoje roditelji ozbiljno. Ja sam prvi imao, dok nisam došao i video kakva je situacija ovde. I kada sam vidio da je situacija ovde bolja nego što je u Srbiji, onda ja pričam ljudima i oni kao, jel stvarno, pa daj da dođemo i mi, hoćemo i mi. I stvarno imam prijatelje koji su posetili Mitrovicu i kažu da je fantastično i hrana i provod i piće, iće, sve im se svidelo. Tako da mislim da u ovom gradu, pošto je studentski, ima dosta ljudi, dosta studenata iz raznih krajeva Srbije i Crne Gore čak, fali malo više događaja, kulturnih dobara, više predstava. Žurke su prisutne svuda i mogu lako da se naprave i da se odigraju svud, a predstave slabije. Evo, ja sam imao priliku da radim predstavu, radim sad za Prištinsko pozorište, Zvonar Bogorodične crkve i gde god odemo, sve je puno, ljudi su željni predstava, naša deca, pogotovo sa Kosova i Metohije, su željni predstava. Mi smo gostovali pre neki dan u Pasjanu, tamo deca 10 i više godina nisu vidjeli predstavu, što je, nažalost, jako loše. Tako i pospešujemo, edukujemo mladu publiku za pozorište, možda neko baš iz Pasjana hoće sutradan da upiše fakultet umetnosti, tako da, eto, to je... Dobro, naš fakultet, evo to i da pomenemo, znači ta predstava, kaži ti kad je bila premijera? Premijera je bila... Skoro, tako? Nedavno, da. Nedavno, mislim da je možda u februaru mjesecu, je li tako? U februaru, jeste. Da, dakle, naš fakultet sarađuje sa Prištinskim pozorištem i naši studenti imaju mogućnost da, evo... 21. februara, okej, igraju u Prištinskom pozorištu i sve više i u drugim pozorištima u Srbiji i moram da kažem i to da pa ajde možda poslednjih 7 ili 8 godina sve više naši studenti koji studiraju glumu na ovom fakultetu dobijaju, da kažem, posao, odnosno angažmane i rade u raznim medijima. Dakle, nisu to samo televizija i film kao takvi, ali i serije, nego su to i pozorišne predstave, nego su to i radiodrame, nego su to i pozajmljivanje glasova kada su u pitanju crtani filmovi i tako dalje. Tako da prosto mislim da se taj neki prostor što se tiče nas ovde širi i to je mnogo važno. I mislim da, eto, možda i zato, a i zbog toga što se zaista je počeo da bude jedan dobar glas, da zato i dolaze studenti ovde iz cele Srbije.
I za kraj da pozovemo još jednom naše gledaoce da dođe večeras i da Kako da prisustvuju. ne? Dođite svi večeras na veče poezije u čast obeležavanja Svetskog dana poezije. Dođite večeras da gledate divne mlade ljude i da uživate u poeziji. Mnogo vam hvala. Hvala. Svako dobro vam Hvala želim, vama. kako na privatnom, tako i na poslovnom planu. Hvala. Pa eto, vidimo se još nekom prilikom kada organizujete neko sledeće veče, neku predstavu, nešto. Zdravlje od Boga. Obavezno. Hvala vam puno. Hvala vama.